Idę z kremą na trudna, znaczy jak my mówimy, to nie wiem, co pitera. Brrrr, tylko ja ci lepę teraz. A z tym na mnie da mi dole, a ty lepę i widzimy neko. Ja wioła i esad. Nie wiem już. Mnie tu mówi, ja wioła i maty. To mi się znala. Tak udało nam, ale widzimy. Ika gamer i nekom je bukvalno nekom prijavio live, ne znam zašto, ali on bukvalno stvarno ne znam, tako da vada snimi novi video, tako da šta je ovo. Izvijenite što smo morali da počnemo s ovom reklamom, ne znam da... Da, je ovo već. Ljud moj, znači, stvarno ne znam koji nam javio ovaj, ali ja ne... Uvijeno... Znači, vidite, opis kanala, znači, ono... Znači, ja stvarno ne znam zašto mi bi neko, zašto mi bi mu neko prijavio ovaj, tako da li moj, ono ne znam, ne znam zašto, tako da da, jo, tako da, što se vam htio da kažem, e da, ova video neće biti eto, onda tu ćemo gledati za mene eto video, samo može eto vat video subotom nedeljom. I nekad, i ponekad petkom, zato što ono, ova zajebaj, tako da, znači, nije i, znači, ono, dao se noćam na YouTube, sigurno, vidimo se za nekoliko dana, ponovno.